Nastavljamo naš jutarnji program u ovom neobičnom studiju za nas, ali snalazimo se i dobro jutro želim Ljubivoju Rušumoviću, pesniku, dobro nam došli, Žika Ivanišević, galerista i Zoran Blažina, dizajner monografije. Ljubivoje, volela bih da pročitala sam nešto što mi je onako slatko, kao nekome koje je studirao književnost i ko mnogo voli knjige i književnost, a to je da knjige postoje 2500 godina, a kako ste rekli, kompjuter i ove drangulije tek mnogo manje i da treba da negujemo i pisanu reč i knjigu i kad uzmemo u ruke i legnemo uveče i čitamo knjigu, to je potpuno drugi doživljaj nego da smo na kompjuteru onako pred spavanje. Pa dobro, ja sam ustao u odbranu knjige jer su uglavnom kolege, naše novinari, navalili katastrofičarski onako kao knjigama je odzvonilo. A na kompjuter dobro se pritisne pogrešno dugme i toga više ne. Ne. A knjige ostaju hiljadama godina. Rekao da knjiga postoji 2500 godina, a maloletni kompjuter postoji 20-30 godina i kako sad? A i za kompjuter važe te zakoni za maloletnike i... Pa da, da, da. Maloletne delikvente. Ne, djevo je kao delikvencija to kompjuter. Ali vi ste baš te dece kojima namenjujete svoje knjige, za koje pišete, dobili negde i najiskrenije komplimente i negde najlepše ste i najiskrenije i razgovarali sa njima. Pa naravno, da. Deca su naj, kako bih rekao, najpoštenija publika i najlepše je, ja mislim, raditi sa decom. A mi smo se ovdje okupili da ti govoriš o slikarima i pesme tvoje o slikarima. Napisao si... Pa normalno, ne znam da li si imao u rukama ti o Slavku Kruniću ovaj prospekt jedan. David Albahari, dakle kolega, je napisao sjajnu priču vođen slikama Slavka Krunića. Dakle, slikarstvo je također literatura, ne znam da li će se kolega složiti, ako naravno publika ume da čita. Ali tvoja generacija pesnika pre tebe se družila sa slikarima i članovi medijale su bili i Vasko Popa i čak i Brana Petrović, svi su se družili tada i pesnici i slikari i izložbe i knjižene večeri, sve to bilo zajedničko i slikari su i pisali i pesme i knjige, tako da je to bilo društvo i tvoje generacije sa slikarima. S kim si ti od slikara družio? Pa družio sam se jedno vreme, sam se družio sa Tikalom, možda najviše i najduže sa Ciletom Marinkovićem. Čak smo onako bili, kako se to kaže, kućni, porodični prijatelji na neki način. Onda, pošto smo mi letovali u Rovinju, onda on dođe kod nas, onda mi idemo u Trst, onda ja njega odvedem u radnju u kojoj se materijal slikarski prodaje i kažem, Cile, izvoli. Da te častim. Kupuj šta ti treba i tako dalje. Tako da u našoj kući koju smo mi prodali, posle ostala je na zidu jedna njegova slika. Kao freska? Kao freska, da. I to u našoj spavaćoj sobi, onako jedna... Čekaj, ti si doveo Cileta da ti omala spavaću sobu. Tako je, tako. Pa da, pa bili smo tako intimni prijatelji, kako da kažem. A i kad si pravio televizijske emisije, pravio si i o slikarima. Bili su gosti emisije. Da, a Žika Ivanišević je bio, ajde da ga najavimo, sad bio je producent tog serijala jednog... Umetnik izbliza. Da. Kakav je to bio serijal? Pa to je bio serijal kako Ljubivoje Rušumović doživljava slikara, naravno i sa pesmicom. Na svoj način on je tada bio, da ne kažemo, čovek broj jedan za mene u smislu da neko približi televizijski, pošto je ovladao tom veštinom, a i pesnik i tako dalje. Tako da se to meni jako dopalo, pa sam ga ja pozvao i on je to prihvatio i to je bilo jako dobro. A posle toga smo se družili na raznim manifestacijama, multimedijalnim simpozijima, sve je to on pratio i uvijek pisao te pesmice i tako dalje. Tako da je to bilo, ja mislim, ipak je on neka institucija i to ostaje za budućnost. Govori pesmica ovako u deminu. Kao to, to on napiše nešto ovako. Reda radi pesmice i to. Da, da. Blažina, kako je dizajnirati monografije? Monografije su slika
i slikara i epohe. Ti si radio mnoge monografije koje su nekad bili u delovanju Muzeja savremene umetnosti. Ovo što Žika radi, to nijedna institucija u Srbiji nije radila, o to što on privatno uradi, što ste zajedno oštampali. I to je bukvalno neka alternativna istorija savremene umetnosti. Pa, Žika je na neki način podvižnik, zato što već 20 godina mi sarađujemo i on bukvalno sam zadužuje srpsku kulturu sa ovim monografijama koje radi. Ova monografija koju je sad napravio i koju sam dizajnirao je u stvari jedan bedeker kroz drugu polovinu 20. veka, u stvari kada je srpsko slikarstvo doživjelo zenit. Na neki način, taj serijal od 6 monografija će biti produžen, koliko čujem, bit će i 7. Ali na neki način je to tačka na to štafelajsko slikarstvo. Jer ovo što Ršum kaže, knjige su knjige, ali nešto digitalna revolucija, ljudi ne vide šta se valja iza brega. Jedan tsunami virtualne realnosti. Danas devojke više po autobusima i po ulicama ne gledaju mladiće, gledaju mobilne telefone. Mislim, dolazi jedno potpuno drugo vreme koje će nas sve ovako zateći. Ako nema neki modern telefon, šta imaš s njim? Jer ti se žale. I gledaju koje sve filteri postoje, ne bi li svi bili idealno lepi, bez bora. Ne, bolje je sad, evo, ovdje smo razgovarali, devojke, ako nisu u Photoshopu, niko ne obraća pažnju na njih. To nije istina, to možda neke pomisle tako daleko od toga. Ja mislim da i dalje svi vole živu reč, miris, dodir, lepotu. I skoro nam je bio jedan pesnik, gost, koji je rekao nekad su se pisale pesme, trčalo se za tramvajima, smišljalo se kako prići nekoj devojci, a sada 6 mjeseci se dopisuju pa se onda vide i otprilike treba da se desi sve. Sve se promenilo. I kad se vidiš, onda kažeš ipak si lepša u Photoshopu. Ali ovo što je Ršum rekao, sve je to domen duše, ta poezija koju on pravi, rekao je da nema mnogo razlike između njegove poezije ili poezije i slikarstva. Potpuno je u pravu. Kad čitate Andrića, to je slikar neformalnim sredstvima, on slika rečima. I to je sjajno što je rekao. I to je ljudski duh i to je suština umetnosti, ljudski duh, i to će ostati uvek. Da li smo u virtualnoj realnosti ili smo u klasičnom slikarstvu. Rešimo je, koliko vam je bilo drago kada neko ilustruje neku vašu knjigu onako baš kako ste i vi doživjeli, kako prepozna tu emociju? Uvek sam se trudio u razgovoru sa ilustratorima da nagovarao sam ih da oni ne ilustruju moje knjige, nego da oni nacrtaju, naslikaju svoj doživljaj toga što sam ja napisao. Tako da Radoslav Zečević, naročito Dušan Petričić, su to odlično razumeli, shvatili i tako dalje. Tako da prve knjige sa Petričićem, recimo Još nam samo ale fale i Nevidljiva ptica, dobile su u Leipzigu, pa onda u Moskvi nagrade kao najlepše knjige za decu i omladinu na svetu. Naravno, nemam ja nikakvu tu zabludu. Uglavnom, zahvaljujući njegovim ilustracijama, naravno, odnosno tom likovnom doživljaju pre svega, pa onda tek zahvaljujući tekstu. A uvek su zbirke pesama išle sa ilustracijama, sa delima umetnika i slikar i pesnik su zajedno nastupali u zbirci pesama, jer su pesme bile kratke i onda je trebalo obogatiti, ilustrovati. Tako da nije to samo kod nas, to su uvek radili ilustratori. Pa to su najveći slikari sveta. Da, da, da. To su uvek to. Francuska ima u tome veliku tradiciju. Naravno, francuski pesnici, pisci su se družili sa slikarima. Poznato je to i u istoriji umetnosti uopšte. Ne samo književnosti, nego i slikarstva. I mislim da je to i normalno. To je takozvani izbor po srodnosti, ono što je Goethe proklamovao na neki način. Mada, jasno je to i meni, jer studirao sam književnost, pa opet moram da se poslužim, kako da kažem, primjerima. Ja mislim da je muzika ideal pesnicima. Muzika. Pa tek onda slikarstvo. Sad, mislim, izvinjavam se, drugačije je. Muzika za jednu vrstu čula, ali slikarstvo za drugu. Ja bih stavio prvenstvo na muziku kao ideal. Jer su čuvene pesme i opsmevane. Sjećamo se kako Matija Bećković
govorio kad je Arsen Dedić otpevao njegovu Veru Pavladoljsku i njega su napadali po kafana. Kakav si ti Crnogorac kad Arsen Dedić pevao tvoje ženi? A niko nije razumeo da je on napisao tu pesmu. Da, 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 da. A koje su tvoje pesme otpevane? Otpevane? Da, kao songovi, kao... Pa, čini mi se vekovima Vuk sa ovcom nešto ima. To je Zoran Rambocek. Mi smo radili zajedno u Radio Beogradu u to vreme. On mene saletao. Tako, ajde, napiši nešto. Daj da krenemo sa modernim nekim izrazom za decu u muzici. Ja hoću. I tako iz dana u dan, iz dana u dan, jedan dan, ja kažem, sedi ovde i za mašinu, otkucam tu pesmu, on uzme i odnes. Meni je žao što, recimo, eto, jedan detalj, završava se pesma, ne razumem te odnose i zašto se ne podnose. Stalno me boli što nisam malo sačekao da jednu poentu da malo druga. Dramaturški, to nije baš prava poenta. Ja tako bar doživljavam. Mada... Nije, to možda bude i politički program sada. Ne razumem te odnose. Da, znaš se ne podnose. Raša i međunarodna politika i domaća, sve to da, tako. Da, da, Raša Popov je to nije dečija pesma, to je ozbiljna stvar. Tako je, tako je. Stavio, pravio antologiju satirične poezije i na čelo stavio tu pesmu. Raša Popov. Ali, Žiko, slikari su prisiljeni, ovi koji umeju da slikaju, koji slikaju na platnu sa uljanim bojama, oni su isterani iz galerije, evo vidimo iz Muzeja savremene umetnosti. Lepo otvorena zgrada, neće poličari da ređaju slike. Oni su mislili da ti ljudi se razumeju slike. Oni su isterali te slike, tu sad izlažu neke polaroide, slike za ličnu kartu i tako. I ovi tvoji slikari, koji su najveći slikari naši saradnici, ne mogu da uđu u te muzeje. Oni su kao proterani i ti ih držiš kao u nekom egzilu. Znate šta, to je vrlo kompleksno pitanje. Šta je to? Ja sam pre nekoliko godina pričao da bi trebali da se redefinišu pojmovi umetnosti, da bi znali gde je ko. Naravno da to nije. Tada sam nešto pisao o Marini Avramović, a sad sam imao prilike da dobijem knjige pa da prostudiram. Ona je vrlo interesantna ličnost i onako liči mi malo na Pustolova sa lepim nekim, da kažemo, objašnjenjima svega toga. I znam njeno delo pre toga i znam kad je slikala i tako dalje. Ali ako oni smatraju da je to za muzej, a sad su je dali ceo muzej za jesen, to je dala premijerka koja se verovatno dobro pripremila za to. Sramota je da do sada nije ni bila, ali mogli su da naprave otvaranje muzeja Savremene umetnosti, da su izložili puni je Beograd njenih štafelarnih slika kad je bila studentkinja, da su to izložili New York Times, svi listovi sveta, televizije bi to prenosili prvi put da vide slike Marina Branić. Oni se toga nisu setili, više to nekakva umetnička birokratija, nema tu nekih ideja, tako da ćemo vidjeti dobro izložbu Marina Branić posle New Yorka, posle Dublina, posle svih gradova sveta. Pa Ljuba, ono što je rekao Ljuba Popović, svet je jedna velika bašta i Vasa Dolovački ga citirao, da ima razne cveće i za svako cveće ima svoj deo. To znači, ja nemam ništa protiv savremene te umetnosti, samo oni treba malo da pišu o tome, da ipak onaj gledalac razume nešto. Kad dođe on, ja verujem da on je zatečen šta sve može da vidi. Naprimer, tamo ima jedan isto zid, onako, mislim, da li je sever, jug, ne znam tačno, ali, na primjer, podsjeća me to i tako da. To je verovatno njihovo doživljavanje sadašnjeg trenutka i oni se izražavaju na taj način. Mislim, svako ima pravo. Mislim, ja ne želim to da komentariš, imam svoje mišljenje, ali... Nije, niko ne govori protiv moderne umetnosti. Naravno, naravno. Ali ti si dizajner i ti shvataš multimedijalne projekte i razumeš da je štafelarno slikarstvo samo jedan od oblika likovnog izražavanja. Promenile su se vremena od pre 20 godina kad smo ti i ja štampali ti tvoj časopis u Veroni, ja svoj, odnosno magazin. Ali jedna stvar se nije promenila. To je taj večiti kompleks na ovim prostorima tradicionalista i modernista. To je bilo i u poeziji. Tu su bile svađe među vama. Da, u velikim kulturama ima mesta za sve. Mislim, nema razloga
i za tradicionaliste, i za naivu, i za konceptualiste. Apsolutno, ja kažem, malo pre sam upravo rekao, niko od njih ne primećuje šta se valja iza brega. To je tsunami virtualne realnosti koji će počistiti sve na ovom prostoru. A lepše je u virtualno nego u stvarnosti živeti. Čini mi se, ako gledamo parove i ove druge zadruge i tako da... Ali, Ljubavo, za kraj jedno pitanje. Kažu da nam deca baš žive u toj nekoj virtualnoj realnosti. Ja volim da stanem u odbranu. Naše dece, mnogi generacije su porasle sa vama. Mislim da ste upoznali sve. Da li su stvarno naša sada deca baš takva? Mi kažu, mi smo išli napolje, mi smo razmišljali trezvenije, oni su razmaženi, sve hoće na kaščicu da im se prinese, donese. Ili ima istine u tome ili... Ne. Da gledalci vaši ne pomisle da su ovo naučare neke one stave se... 3D, kao 3D. Neka izvrnuta. Ne, kako da kažem, klinika Miloš je kriva za ove naučare. Operisao sam kataraktu i sad moram. A morate da ih nosite? Moram da nosim naučare. To malo da ne zbunjujemo. Jer ako podlegli ste nekim novim trendovima, ne znam. Ja sam mislio ono 3D da imaš, kompjuterski. Da, naravno. A tu su i pesme. To su slikari. Evo, to je ta saradnja koja se sad nastavlja posle izvesnog vremena. Krunić, Slavko Krunić, slikar. E, pokaži. E sad, priča o Slavku Kruniću, ja ću pročitati pesmu. Morat ću da skinem ove virtualne naučare. Kad naslika Slavko priče, gledalac ih lako sriče. Vešte ruke kad ih stvore, samo što ne progovore. San postaje lepa java da se dalje prepričava. Od Dragiše, svoga oca, raznovrsnog stvaraoca, nasledio lude gene da ne luta kud god krene. Zna mašti da krila dadne i ustane kada padne. Danas Slavko slavno hodi svuda kud ga mašta vodi, slikajući sjajne skaske zemaljske i vanzemaljske. O kome su još tu pesme? O Vasi Dolovačko. Može je njemu. Pa da, nisam zadovoljan ja. Ajmo onda drugi. Ne, ima prvi deo je odličan. Pročitat ću malo samo. Jedan slikar, prva klasa, imenovan prosto Vasa. Niti sremski, niti bački, već banatski, dolovački. Evo da pokažemo to. Evo dolovački. O kome si još pisao tu, ako si zadovoljan? Ovde nisam, sad idem dalje. Ne, biće tu o Mitroviću. Evo, hvala puno i... Samo da kažem onu suštinu svega. Najavi. Da, mi pripremamo sada taj serijal koji će ići ovde u jutarnjem programu. Znači, bit će Ršum, profesor koji je inače dekan na fakultetu za primjenovice, ali on ne voli... On je skroman. On je skroman, da, ali sjajan čovjek i saradnik i uvijek ima dobre ideje. 20 godina radimo, tako prilike, 20 godina. Eto, hteo sam da kažem da će to biti kod vas za dve nedelje, kad sve pripremimo sa miksovima u odnosu na ranije. A Ršum će da čita pesmu? Da, Ršum će, snimit ćemo sve. Važno. I sad još jedna stvar, da pokažem samo ovdje, imamo veliku izložbu u Parijskom krugu, svih ovih slikara što sada radimo, tako da pozivam gledalce da dođu u Makedonsku 30 i da vide sve ove slikare koji će biti u ovom serijalu. To su zabranjeni slikari jer umeju da slikaju. Znači, oni su zabranjeni i ti ih držiš tu u nekom zivu, a ne puštaju ih u muzeju. Pa dobro, ja dosta strogo delujem, tako da je sada sve okej. Ti deluješ kao kapo tih slikara koji umeju da slikaju. Mnogo hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu.